Pa ovaj bend postoji od 2016. godine, zove se Rusty Strings ili Rđave žice. Što Rđave žice? Pa jednostavno došlo nam je tako na ideju, zato što ja sam pravio neke gitare svoje ručno i delovale su kao da su im potrebne rđave žice i nakon toga smo dali i to ime bendu. Milan Manić je od prvog dana sa nama. To je trebalo da bude neki blues festival, blues jam. Napravili smo dve ekipe, dva benda u suštini na početku toga. Momčilo je napisao neke stihove, zatim je Boris Starešina preuzeo, pa smo imali jedno brdo stihova za blues o Pirotu i Idem na jug je bila osnovna rečenica svega toga. Idem na jug. Izdržali smo nekoliko meseci kao dva benda, napravili smo jednu svirku u motoklubu, zatim se raspao drugi bend, pa se i naš bend Malčice okrnio, ali basista Milan Manić i ja smo sve vreme u bendu. Početak moje saradnje sa bendom Rusty Strings je, mislim da je početak 2018. godine. Ostali su ljudi bez bubnjara, skupili smo se, znamo se iz grada i počeli da sviramo. I smatram da od 2018. to je popremilo neku mnogo veću muzičku vrednost sve te pesme koje su urađene nego do tad kako je bilo. I posle toga su prošli mnogi muzičari i poznati pirotski kroz bend u nekom vremenu. Ja se već dugi niz godina iz čistog zadovoljstva i ljubavi prema muzici bavim sviranjem perkusivnih instrumenata, a Soća i ja smo dugo godina takođe prijatelji. I onda kad sam se vratio u Pirot, on je mene, jel te, logično pozvao da se priključim bendu. Bilo je interesantno, zapravo i izazovno da se u tu muziku koju bend svira implementira da tako kažem još dodatak na ritam sekciju, jel te. I za mene to stvarno bilo veliko zadovoljstvo. Tako da, eto, trudim se da nađem neki svoj izraz kroz ovaj bend. Što se tiče benda Legat je proizašao iz benda Legacy, s kojim smo ranije snimili album, tačnije dva albuma, u stvari tri, Fourth Legacy je snimio album. Sve su to ljudi, isti ljudi koji se vrte u tim istim pravcima muzike koju sviramo. Sad, cilj nam je bio da nastavimo da radimo neki autorski rad koji će da se razlikuje od onog prethodnog. Naravno, ne može da bude pod istim imenom, a pojedini članovi su ostali isti, kao što je Marijan Colić, Boban Pejčić, Danilo Mitrović i novi član trenutno u bendu, ne trenutno, nego nadam se do kraja, Nikola Božić, Blondi Stari. Cilj nam je da radimo ono što volimo. Sad, ne može svako da se iskaže da gura 100% ono svoje, nego se svačija ideja uvažava i od svega toga proiziđe naravno nešto novo, nešto kreativno, nešto što se nije čulo. I to je pravac koji mi guramo trenutno. Počelo je tamo negde 2017. godine, ali sve, bilo je i studio i sad je studio, funkcioniše tako što svi, znači za neka sitna sredstva prikupljamo novac, svi učestvujemo u tome, to je naše studio, nije ničije pojedinost. Funkcionišemo kao ranije komuna neka. Pa muzikom se bavim, pa kaži ga, aktivnije od srednje škole. Sama ljubav prema tome me je terala da pravim raznorazne kombinacije što se tiče pravaca, dalje pop rock, hard rock, metal ili nešto slično. Nisam usmeren samo da u jednom pravcu da gledam muziku, nego mi je širok pojam. E sad, zavisi od ekipe sa kojom sarađujem, jer neće svako da svira bilo šta.
pa mnogo ih je kroz istoriju, ne mogu da pričam o onima koji su bili tamo tokom 60-ih i 70-ih jer ih nisam uživo gledao, ali pošto tu scenu pratim otprilike od sredine 80-ih godina prošlog veka, tada je moderna bila grupa Poljska Ševa, nakon nje Beethoven band, pirotski band koji je dobio i svoju ploču. Promenile su se posle stvari, ušli su i neki momci iz Niša, ali Beethoven band s kraja 80-ih. Onda Boća Tošić, grupa Kvar tokom 90-ih, Ajvar band, svakako najoriginalniji pirotski band koji je pevao na našem dijalektu, Ajvar i sve ostale divne pesme na pirotskom, kako to volimo da kažemo. Znači tu Kvar, pandemija je bila vrlo interesantna tokom ovih godina, naravno Legacy, Antidot jedno vreme, oni su bili sjajni na Zaječarskoj gitarijadi, a u posljednje vreme mi je najoriginalniji bend, nisam toliko ljubitelj heavy metala, pa mi je najoriginalniji bend Rasti Brčave žice, kako se to već kaže na engleskom, mali zaokret prema bluzu i toj američkoj tradiciji, lično muzika koju ja volim da slušam. Što se tiče inspiracije, najveću inspiraciju vezanu za muziku sam dobio od svog Ćaleta i još od malena. Ćale me uveo u rock and roll, pop rock, u muziku, u sviranje bubnjeva, naravno i drugih instrumenata. Vremenom, na mene su uticaj ostavljali bendovi i oni stariji koji su u Pirotu svirali, pa i mlađi. Kad sam bio klinac 15 godina, bio je Jatagan Šok, bend Cveletov. Cvele sad svira sa nama i to je bio meni najzanimljiviji bend u to vreme, jer smo svi bili drugari. Nakon toga bio je bend Kvar, bio je bend Pandemija, bio je bend Big Bug, IOUEA. Bilo je bendova koji su izlazili iz pojedinih ulica, uz Novu Malu najjače bila Jatagan Mala, pa zamislite bend Jatagan Ekspres i Jatagan Šok po imenu te ulice krajem 70-ih, od 80-ih. Kad se vratim od samog našeg početka, znači od neke sredine 90-ih godina i početak 90-ih godina, u Pirotu je bilo dosta interesantnih bendova. Oni, naši prijatelji sa kojima smo kasnije i mi sami svirali, su imali poprilično dobre bendove. Tu su bile Pandemija, Pesar, tu je bio Ajvar band, ali definitivno u tom nekom bloku 90-ih ja bih izabrao bend Kvar, koji je poprilično dobro radio svoje autorske stvari. A kasnije, tokom 2000-ih godina, i sam sam učestvovao u stvaranju muzike, ali ajde, želeo bih da naglasim, po mom ukusu je bio bend koji je poprilično se razlikovao od drugih, a to je bio Big Bug. Ako bi upoređivali scenu od pre i scenu sad, to je sad, odakle znam, to je ipak neko drugo vreme gde su druge vrednosti prisutnije sad nego što su bile pre, ali čini mi se da je pre bilo nekako kreativnije i aktivnije samim tim što su bendovi imali samo jedan način da dođu do slušalca, odnosno da li kroz nastup, direktan kontakt sa publikom ili kroz same snimke na CD-ima, kasetama, pločama koje nisu bile uvek dostupne i onda su se nekako više trudili da rade nešto za scenu. Uslovi su bolji, tehnika je mnogo bolja nego što je bila pre nekoliko desetina godina, ali istovremeno publika se smanjuje. Zato što mnogi ljudi odlaze u neke druge muzičke pravce ili ih nešto uopšte ne interesuje rock and roll, s jedne strane. S druge strane, ta publika koja je od uvek pratila, ona to savršeno dobro razume, uživa u tome i prisutnost je apsolutna. Na koncertima imamo dobar feedback, ljudi dobro reaguju, prilaze nam nakon toga i nepoznati ljudi, sklapamo nova prijateljstva, nakon koncerta razmenimo Facebook profile i ostajemo prijatelji. To je dobro. Što se tiče same, da kažem, samog reagovanja ljudi i publike i uopšte neke saradnje između bendova i publike, kao da se stvara sve veći jaz kako godine prolaze, jer sve veća dostupnost i modernih tehnologija i spotova i muzike online i samim tim su ljudi postali lenji i ne žele da čuju ništa što je novo, jer jednostavno ga preslušaju za nekih 20 sekunde, premotaju na
jel te, na YouTube-u ili na netu, i onda ono kao, da li im se dopadne ili ne, oni jednostavno više ne žele da čuju ništa novo i nema šta trenutak iznenađenja na live svirkama. Dolaze ljudi koji se zapravo znaju međusobno, neretko se desi da dođu neki novi ljudi, ali nažalost u takvom smo vremenu, ja se iskreno nadam da će posle ove pandemije ljudi da se pokrenu i da počnu muzički da se izražavaju i da počnu da dolaze na događaje, da poštuju muzičare, jer je to preko potrebno uopšte za razvoj scene i za opštu kulturu ovog mesta. Mi se obraćamo ljudima sa juga, naravno, ljudima koji nas znaju, komuniciramo sa njima kroz naše pesme. Mnogi od njih ne dolaze samo na nastupe, nego dolaze i na naše probe, družimo se i malte ne zajedno stvaramo. Vrlo često naši drugari nam daju ideje i za tekst i za muziku, kritikuju nas i mi to uzmemo ili ne uzmemo u obzir, ali kreativni proces ne potiče samo od jednog čoveka, nego od jedne velike grupe ljudi. Sad mi se više čini da bi ljudi radije sedeli u kući, snimali se kako sviraju sami sa sobom, ne grupišu se više u tom broju i ne stvaraju bendove kao što su nekad bili. U suštini, gledam po onome što smo mi radili ranije, to jest u srednjoj školi, bukvalno smo radili sve da bi još tad održali scenu. Ako smo hteli da uđemo, nismo imali para da uđemo na koncert. Mi smo išli da za te klubove gde su se održavali koncerti da lepimo plakate, da pravimo neku promociju, da pomognemo samo organizaciju te muzičke scene, tih festivala i tih organizatora. Nebitno koji je lokal u pitanju. Uvek smo gledali da napravimo neku, da kažem, pozitivnu saradnju u svemu tome. Jer, mi smo ipak tu u manjini, da kažem, jer nemamo medijsku propraćenost, zastupljenost i moramo sami da se izborimo za sebe. Sad ima, nađe se par mladih ljudi koji ulete tako na svirkama, ostanu posle svirke, počiste sa nama, pomognu nam u promociji, ali čini mi se da to nije toliko više aktualno, nekako mladi se ne cimaju previše za scenu. Možda smo i mi pa i previše pružili, ko zna, vreme će samo pokazati. Rođena brata, džuskaće sa nama, čak i jabučilo, prepričavaće se dugo, šta te večeri je bilo, petak je večer, mi imamo rešenje, lagano ko otvara na kale u osveženje, yeah. Nama je pre svega bio cilj da dokažemo da forma organizacije kulturnog događaja može da bude i drugačija i da to zaista uradimo u Pirotu. Od same ideje pripreme festivalskog prostora do kasnije čišćenja ovog festivalskog prostora, savremene produkcije i drugačijeg pristupa marketingu, zaista smo hteli da dovedemo, da učinimo nešto novo u našem gradu. Spojili smo, kažem, tradicionalno i moderno, zato što nismo jednostavno bili zadovoljni načinom na koji su se koncerti do tada organizovali u Pirotu. Ne možete vi da imate samo novac da platite binu, da platite rasvetu, ozvučenje i eventualno honorar benda i da time završite koncert ili festival. Pre svega potrebno je da stvorite neki program koji će zainteresovati nekog. Kasnije je potrebno da odaberete prostor, ambijent. Mi smo odabrali ovaj prostor zato što smo smatrali da u ovakvom istorijskom spomeniku možemo dobro, putem dobre rasvete i razglasa, da napravimo dobru atmosferu. Kasnije da uradite dobar marketing, da zaista zainteresujete ljude i da to najavljujete nekoliko meseci pre toga i da pružite ljudima mogućnost zaista i da izaberu i da učestvuju s vama u organizaciji. Mi smo pre svakog koncerta, odnosno pre svakog festivala, pravili svoju vrstnu anketu na društvenim mrežama gde su se ljudi opredeljivali šta bi želeli da vide i zaista smo se trudili da one želje koje su najbrojnije njih i uslišimo i to je nešto po čemu smo se jednostavno razlikovali od dotadašnjih formi. Sa druge strane, koliko smo u tome uspeli, to neka priča, istorija o tome. Ja zaista mislim da
takva forma može da postoji u našem gradu, jednostavno postoje otežavajuće okolnosti. Kao što je recimo, mi se sad nalazimo u kulturnom spomeniku, taj kulturni spomenik je bio i u to vreme, bilo je veoma teško dovesti celu infrastrukturu ovde, od struje, vode, nekih standarda bezbednosti, same dozvole da to odradite ovde, i shvatili smo da zaista Pirotu treba jedno mesto gde će se takvi festivali održavati i gde će se takvi festivali održavati za manje novca. Znači, da uradimo jednu malu scenu sa fiksnom binom koja će barem taj trošak od stotinak hiljada da smanji. I tu zaista smatram da i tradicionalne forme i nove forme mogu da se ostvaraju. U toku 2020. godine završili smo snimanje demo albuma. Imamo nekih 11-12 autorskih pesama koje su zabeležene, ali još uvijek ne smo našli izdavača da bi to izašlo u širu publiku. Scena u Pirotu je realno mrtva već zadnjih 7-8 godina, možda i više. Pamtim još od do kraja naše srednje škole, sve je bilo aktivnije, u svakom lokalu si mogao da vidiš žive svirke, pa da li su autorski bendovi, da li su u pitanju neki cover bendovi, sve je to bilo mnogo življe. Sad na scenu je stupila druga politika što se tiče muzike i ljudi se gube, niko više se ne bavi bukvalno autorskim radom ili šta ja znam. Gube ljudi želju za sviranje. Što se nas tiče, lično, mi to ne verujem da ćemo bilo kad da izgubimo. Imamo evo ovde ekipu entuzijasta koji se trude da prave nešto i sad. Tako da, što se kaže, uvek, kad god, ili do kraja. Sada je široka paleta, znači mnogo stvari mogu da se vide na internetu, razne vrste kreativnosti. Podloga je tu, muzika je vrlo slična, postoje razni žanrovi, ali sve manje i manje publika ima vremena da to čuje. Tako da, mi smo se odlučili da pevamo na lokalnom dijalektu, da bi dobili pažnju lokalne publike, da bi imali neki, da kažem, prolaz u, ne samo u ovom gradu, nego na celom jugu, jer osnovna ideja je bila jug. Ono što ja mogu da kažem, rock'n'roll je danas uopšte sve u svetu pristupačnije mladima, internet, savremene tehnologije, svaka informacija je dostupnija, ali mi se čini da je nekada bilo više energije na toj sceni kada su sami pravili gitare, pojačala, kada su se snalazili na razne načine, orkestar gimnazije Iskre, Pirgosi, Đoka Pampur, Milovan, stvarno legende našeg rock'n'rolla, Bole Trošić traje do danas, to je neverovatno, kroz bend IUE-a, kako se sada već zove bend u kome svira. U svakom slučaju, ljudi su nekada slušali Radio Luksemburg, skidali, kako se to govorilo, aktuelne pesme i verujem da im je bilo mnogo teže, manje događaja, manje koncerata, manje prostora na medijima, bio je samo jedan elektronski medij od tamo 78. 9. godine, Radio Pirot, zaista im je bilo teško, možda su tada imali više energije, ali me raduje da se i ovi današnji klinci ne predaju i ja sam uvek više za autorski rad, treba biti originalan, znam da to nije lako, mnogo cover bendova, sada i mnogo klubova, kafića u kojima može da se svira. Opet kažem, ne želim da se stavljam ni na čiju stranu, čini mi se da je nekada bilo više energije, pominjem Pampura, Milovana, da ne zaboravim Žoku, Cara, mnoge legende, neka se niko ne naljuti. Možda mala prednost tim bendovima i sceni iz prošlosti, a poziv da klinci budu uporni, rock'n'roll je ozbiljna stvar, ili živiš rock'n'roll ili ne znaš šta je to, kaže U grupa. Znam da su retki entuzijasti poput Pedra, Svete Roka, nekih koji i dan danas žive taj rock'n'roll, ali eto, mislim da im je sada lakše i treba da budu uporni. Priča o trenutnoj sceni u Pirotu je zapravo malo škakljiva zato što nismo studentski grad i onda praktički svako ko napravi neki iskorak ka stvaranju muzike kroz godinu dve ode na fakultet u druge gradove i jednostavno se ti bendovi rasipaju. Stvore se tu jednom, dva put namenski i to je to.
u suštini scena se ne zadržava, ide dalje, nemamo nekih, da kažem, konstantnih bendova ovde, desi se tako po neki kao što je Legat ili neki stariji kao što je recimo Rusty Strings, da naprave neki iskorak, ostanu ovde, odlučili su ovde da žive i svi su već naširoko poznati muzičari i naprave neku novu stvar koja bi, nadam se, mogla da motiviše dalje mlade ljude da rade na sebi i da stvaraju muziku. Da, trenutnu scenu vidim tako da fali bunta, fali tu neka želja, neki žar da se sve to digne, da se ljudi malo prosvesti, da krenu da budu kreativni, ne samo da se zatvaraju u kući, blenu neke tamo socijalne mreže i bave se glupostima, kad mogu lepo da stvaraju neku muziku koja može da bude sigurno dobra, pozitivna, ma kakva god da je. Iz ove moje priče možda zaključimo da u stvari scena nije toliko bogata, ali zapravo jeste. Dosta imamo bendova i dosta živi muzika kroz sve ovo. U suštini, može se reći, najaktivniji bendovi koji trenutno postoje u Pirotu su, evo te, pomenuo sam Rusty Strings i Legat, tu su Burning Leaf koji naveliko snimaju album i koji imaju publiku koja ih prati u stopu i konstantno dolaze na njihove svirke. Takođe, tu je mladi bend koji je ovde nastao, punk bend, Momčilo Zmaj. Tu su Mas, Sol i Piper koji su jedni od glavnih aktera možda i u promociji muzičke scene u Pirotskom okrugu. Takođe, jedan od bendova koji je nastao ovde, a nije autorski bend, je u stvari Underground. Verovatno ima još nekih bendova kojih trenutno ne mogu da se setim, ali da, tu je i Mrgut koji je zapravo više u Beogradu jer studiraju tamo, rade tamo, ali su uglavnom Piroćanci, jednostavno ih vidimo kao bend iz Pirota. U suštini, scene ima, možda manjka malo na promociji gde mi pokušavamo tu nešto da promenimo, ali vidjet ćemo. Za sad smo, da kažem, jedino, nažalost, jedino mesto, jedino utočište underground kulture u gradu koje je bukvalno na glavnim linijama odbrane i trudimo se da doprinesemo razvoju svega toga. Što se tiče emocije bunta u rock'n'rollu, pa meni uvek prva asocijacija na rock'n'roll sloboda i tamo od 70-ih godina kada su, na primjer, hapsili Boleta Tošića zato što je nacrtao plakat za koncert svoje grupe Vamp, nacrtao je Đavola, pa je morao da prespava u policiji. Pamtim neke koncerte tokom 90-ih i lično mislim da, eto, tada Slobodana Miloševića, da su skinuli oni koncerti na trgovima kada su svi rock bendovi krenuli širom Srbije. E sad, znam da je teško u Pirotu napraviti bend koji će nešto da kaže, da ima poruku kao što imaju Party Breakers i Jai ili Bu ili slični, ali mislim da ima emocije, da ima i sve više tih interesantnih stvari. Eto, posljednji single grupe Legat koji je valjda i na 202 bio hit meseca, kako već, sa, čini mi se, jasnom porukom. Možda je to put, treba klinci da budu hrabri. 90-ih smo govorili da su to najgora vremena. Mogu misliti šta su govorili ljudi tokom 60-ih, kada je bilo zabranjeno nositi dugu kosu, kada su hapsili ljude zbog brade. Svako vreme nosi svoje breme, ali mislim da emocije ne nedostaje i da uvek uz rock'n'roll ide ta sloboda, jednakost je sloboda, tako da mislim da ima i emocije, a neka budu još hrabri. To je opet poruka za klince koji se bave rock'n'rollom. Prva svirka je bila u klubu Rolling Wheels, još dok je bio tamo preko puta škole. I nakon toga smo odmah nastupili na Moto festivalu. Nakon toga smo nastupali više puta u klubu omladinskom. Zatim smo nastupali i na festivalu Osveženje. Stupili smo na Nisvil festivalu, Stofi, svuda pomalo. Najviđeniji definitivno je bio onaj kad je Glenn Hughes dolazio u Dimitrovgradu, a pored toga možda i Divlje Jagode posle Glenn Hughesa isto u Dimitrovgradu. Ništa, nismo imali prilike da sviramo na nekim
većim binama, naravno jeste to želja, ali sad sve zavisi od uslova, od vremena i naravno od veze koje se potegnu da se svira na nekom takvom događaju. Na koncerte uvek volim da idem da uživam, jer je to suština svega toga. Od 20 godina se bavim i novinarskim poslom, radio sam i mnogo intervjua na dve televizije na kojima sam radio. Ne znam, meni je uvek teško, jeste s jedne strane lepo, dođeš do ti ljudi, upoznaš, evo poslednja anegdota sa bendom Hladno pivo, kada sam upoznao Mileta Kekina, on ispričao anegdotu da je ovde jedan dan bio i u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, tamo 90. godine, ali uvek teško pada kada sa tim ljudima koji takođe dođu, žele da se opuste, ipak je to rock and roll, nisu to oni uštogljeni koncerti gde možete da postavljate ljudima pripremljena pitanja, svi oni vole da se opuste, tako da lično volim to da radim, odrastao sam uz jukebox rock, sanjao nekada budem i neki veliki rock novinar u Pirotu, je to jednostavno nemoguće, nemamo takvu scenu, ali eto, bilo je zadovoljstvo, mada ipak više volim da odem na koncert, da se i ja lično opustim i da uživam uz rock'n'roll i pivo, zašto da ne ide jedno s drugim. Pa, sam festival kao neka vrsta muzičkog, kulturnog, javnog događaja koji pruža različite forme muzičke, jeste interesantan za razvoj alternativne scene i same kulture. On je specifičan po tome što u nekom kraćem vremenskom periodu onaj ko dođe da zadovolji svoje kulturne potrebe može da vidi različite forme muzičke ili slične forme, ali nekoliko recimo različitih bendova. To je sa jedne strane dobro, a sa druge strane festival kao takav jeste i skuplja forma za organizaciju takve vrste događaja. E sad, konkretno na vaše pitanje koliko je značajan za razvoj alternativne scene, to zavisi od festivala do festivala. Znači imamo one komercijalne festivale kojima je isključivo ostvarenje dobiti cilj. Imate festivale koji zaista žele da pruže neku šansu onim umetnicima da prezentuju svoju umetnost većem auditorijumu. Što se tiče osveženja festa, mi smo prihvatili koncept da imamo promociju pre svega domaće kulturne scene, odnosno domaćih bendova, na taj način što ćemo privući neke poznatije bendove zbog kojih će prvenstveno korisnici, odnosno posetioci da dođu, ali ukoliko dođu da vide te poznatije, predstavit će se i ovi manje poznati lokalni, ali ne samo lokalni, već i regionalni bendovi iz cele Srbije. Osveženje fest je bio poznat po tome što je dovodio bendove koji su postali poznati tek par godina posle toga. Tu je recimo kao primer Sajsi ili Ničim izazvan, što je nama zaista izuzetno drago. Sa jedne strane smo ih prepoznali kao potencijal neki u kulturi, a sa druge strane njima dosta znači. E sad, festivali kao takvi, ja zaista cenim ljude koji se time bave. Najčešće njih organizuju oni ljudi koji jednostavno nemaju zadovoljene kulturne potrebe. To su najčešće entuzijasti, a ne možete očekivati u manjim mestima da imate profesionalne produkcije i organizatore takvih kulturnih manifestacija, tako da svaku vrstu takve inicijative treba pozdraviti jer ona zaista daje šanse da se razvije i lokalna scena. Naš cilj je bio da sa jedne strane dokažemo sebi da je Pirot grad, a ne varošica u kojoj se ništa nikad ne događa, već koji može da ima takav jedan veliki festival, da ubedimo sebe da to možemo, da ubedimo druge ljude u Pirotu i da ubedimo sa druge strane ljude van Pirota da ne samo menadžere, već i same bendove, da vratimo Pirot na kulturnu mapu Srbije i da zaista svako ko ode iz Pirota bude zadovoljan tretmanom koji je imao ovde, da bude zadovoljan publikom, da bude zadovoljan koncertom koji je održao i da na kraju krajeva o Pirotu zaista priča kao o jednom gradu koji zaslužuje da ima dobru kulturnu scenu. Faz je zapravo nastao kao ideja gde će mladi ljudi moći da izraze svoj bunt i svoju kreativnost kroz muziku. Studio Faz je studio koji smo nas nekoliko otvorili s razlogom da bi povećali zainteresovanost za muziku, za kreativnost i nekako pomogli mladima, pa ajde i ostalima da krenu da rade nešto. A mi smo se potrudili da im izađemo u susret
da stvorimo ovakav prostor i da bude povoljan za njih tako što ćemo im bukvalno dati svu moguću opremu koju mogu da koriste i samo njihovo da donesu svoju kreativnost ovde. S obzirom da živimo u takvom stanju, u takvoj državi, da su financije non-stop problem, nam je bio cilj da svaki događaj koji pravimo ovde, pravimo maltene sa nekakvom simboličnom zaradom, ali za bendove koji sviraju. Bendovi koji sviraju kod nas i koji rade, su ljudi koji to bukvalno rade na dobrovoljnom nivou, zato što je to i cilj, da se podstaknu ljudi, da se dešava nešto pozitivno, nešto kreativno. Stvorili smo ovo i evo, poslednjih, koliko je već, 3 godine, ili možda je prošlo i malo više čak, mi postojimo, kroz naš klub, kroz naš studio zapravo, je prošlo na stotine bendova iz svih krajeva sveta. Da nije ove pandemije, bilo bi još dosta stranih bendova koji su već zakazali nastupe, ali šta da radimo, nadamo se da će ovo brzo da prođe i da krenemo dalje. Kako nismo mogli da pravimo neke događaje ovde, mi smo se odlučili da se fokusiramo više na snimanje same muzike i na produkciju, koju smo počeli da radimo u, jel te, ovom prostoru. I da kažem, naš zvanični prvenac je zapravo saradnja sa bendom Legat, koji je pre mesec dana izbacio svoj singl, koji je ovde snimljen, produkcija je izvršena, tako reći, delom i ovde, i snimanje samog spota je izvršeno ovde od strane Igora Đorđevića. Tako da previše smo ponosni na to što je ispalo i nadamo se daljim i većim saradnjama sa još muzičara. Imate li neku zanimljivu anegdotu koja se desila u toku organizovanja festivala? Pa ceo desetogodišnji period osveženja festa jesu neke anegdote i neki paradoksi. Mnoge anegdote zapravo nisu za javnost, ali ono što se po meni dokazalo na osveženje festu, to je da ma koliko imao obezbeđenje, ma koliko se trudio da napraviš backstage gde će biti samo bendovi, nikad ne možeš da sprečiš fanove da dođeš. Mi smo imali na Gornjem gradu prostor za bendove gde su oni, jel tako, uživali, ali gde smo pokušavali da sprečimo fanove da dođu, što zbog struje, što zbog bezbednosti, visokog napona i tako dalje. Međutim, ispostavilo se da je to nemoguće. Jednom sam rekao, je sad ne može da prođe niko, stavili smo profesionalno obezbeđenje i dok sam ja radio svoj posao ovde, među publikom, kad sam se vratio gore, bilo je preko 40 fanova koji su zajedno sedeli sa bendovima u jednoj divnoj atmosferi i onda sam zapravo shvatio da je možda i nepotrebno to raditi. Sa druge strane, anegdote koje su nas stalno pratile bile su vremenske prilike. Mjesec dana pre svakog festivala smo mi gledali one dugoročne prognoze, gledali oblake kako idu i odlaze prema Pirotu i odlaze od Pirota. I jednom se desilo da, mislim da je Darko Dab bio, sedeli smo na Gornjem gradu i gledali kako sivi i crni oblaci dolaze do Pirota, došli su baš do Gornjeg grada i otišli, ali sa druge strane već na sledećem festivalu bilo je sve okej, do pola jedan, mi iz organizacije smo se pogledali, rekli smo to je to, uspjeli smo, nema kiše, za 15 minuta kiša iz Niša došla i prekinula festival. To su neke stvari koje na koje zaista ne može da se utiče dok ne dođemo do zatvorenog prostora za festivala. Anegdota iz rock'n'rolla, pa dobro, to je malo nezahvalno, jer se ja ne bavim muzikom, znam nekoliko akorda, tek i desetak pesama na gitari, ali dobro, kroz udruženje građana Dogmatika bavio sam se, pokušao da se bavim i organizacijom koncerata i jedna anegdota je meni ostala urezana za sva vremena. Tamo negde mislim da je bila 2008. godina kada je gorela američka ambasada u Beogradu. Mi smo ovde Dogmatika organizovali koncert jednog perspektivnog benda Radio Moskva. Gitarista tog benda Parker Griggs je, kažu, čudo od gitariste i mislim da je to bio bend koji zavređuje pažnju. Oni su tada iznajmili kombi u Holandiji i krenuli na evropsku turneju.
nije im sigurno bilo lako. Parker Griggs je bio najstariji sa 23 godine. Pričam ovo zbog klinaca koji će se baviti rock'n'rollom. Došli su u Pirot, turneja je bila Ljubljana, Beograd, Pirot i mislim da su u Plovdivu svirali. Pirot im je bio usput, popunili smo taj termin i snalazili su uvek. Udruženje građana Dogmatika tražilo sponzore, ljude koji će pomagati koncerte. Znam da su imali obezbeđeno spavanje na, u hotelu Stara na Staroj planini, onom Tigrovom hotelu na Planinarskom domu. Besplatno spavanje i kombi je krenuo gore ka tom odmaralištu da smestimo ljude, da se istuširaju, da onda dođu na koncert. Međutim, kod četvrtog kilometra svi u kombiju su ćutali. Delibašić je bio promoter za Beograd i prevodilac i jednostavno sam ga pitao zašto momci ćute. Zaista su bili zbunjeni. Kada su svirali u Ljubljani, rekli su im, vi ste ludi, idete u Srbiju, tamo će da vas raščereče, završit ćete u nekoj borovoj šumi, neće vas nikada naći. I kada su momci videli one borove na četvrtom kilometru, valjda im je to palo na pamet. Znam da je Parker Griggs bio iskren, da je rekao da ga je majka molila da se vrati. Oni su smešteni gore, bili prezadovoljni smešteni na Planinarskom domu, održali koncert za pamćenje u klubu Doma kulture. Verujte, i dan danas se dopisujemo sa tim momcima, ostala su prijateljstva. Srpska zastava je bila na bini iza njihovih leđana i to im nije predstavljalo problem. I priznali su da se nigde nisu proveli kao u Pirotu, ni u jednoj Ljubljani, ni u Beogradu, ni u Plovdivu, jer smo ih sačekali na povratku iz Bugarske. Eto, ostaju takve uspomene, anegdota, to može samo rock'n'roll i zato je rock'n'roll prelepa stvar. Kad smo svirali na Nišvilu 2018. godine, sasvim spontano sam naleteo na ekipu koja je promovisala Jack Daniels na festivalu i ispostavilo se da ja sa tom ekipom ljudi imam neku konekciju. A umeđu vremenu sam izgubio ostatak moje grupe na festivalu. I posle nekih 20 minuta, kad su se oni pojavili na štandu Jack Danielsa, zatekli su mene, kako stojim u šanku, pomažem šankeru, sipam piće, znači služim ljudima, potpuno nevezano za ono zašto sam ja došao na festival, razumeš? Ovi moji drugari su bili potpuno oduševljeni. Automatski se tu napravila atmosfera koja je ono kao potpuno drugačija. Nastavilo se kao žurka do kasnu noć na tom štandu sa njim. Jedna od najčešćih stvari koje se dešavaju prilikom ozvučavanja bendova, kad dođe neki bend i nema osjećaj za prostor je prazan, nema ljudi, totalno drugačiji zvuk. I kaže, pojačaj me, ti vrtiš ruku oko potenciometra, ne pipaš potenciometra, ne pojačavaš uopšte i pitaš ga dobro li je, sad je dobro, super je. Bilo je svega i svačega, i dobacivanja iz publike i svega, ali bilo je jedan totalni nesporazum. Mi imamo pesmu o našem pirotskom Keju, koja kaže K je ok. Međutim, na gitarijadi u Smederevu, ne, to je protumačeno, G je ok. I kad smo završili nastup, nama su počeli da prilaze neki mladići i mi nismo prosto mogli da se odbranimo od nekih, dobili smo piće. Eto, tako. Prisan pristup. Bili smo vrlo... Bilo je vrlo zanimljivo. Morali smo da objasnimo šta smo u stvari otpevali. Sad je neko teško vreme. Neko s nama igra mice. Ovca kada kaže be, odma u peglane kobasice. Mnogo dobra, treba da se proba. Mnogo dobra, treba da se proba. Mnogo dobra, mnogo dobra.
dobra, mnogo dobra, mnogo dobra, treba da se proba. Jedna sreće, druga strnje, pozdale su noge moje, hoću drnju da se vrnem. Ja prepuštam ceće staze, kojima je noga meka, ne po ceću žene gaze.